Adesso sada u kaznenom prostoru. Ne mogu da verujem. Ja sam kuma nepoznatim ljudima koji još nisu ni prisutni na svom venčanju. Joj, Ana, pa zašto si tako primitivna? Pa sam ti objasnila, dečko živi u Zimbabve, ona u Njujorku. To se radi zbog zelenog kartona, 5 puta sam ti rekla. On se oženi, provede 3 godine u braku i postane Amerikanac. A ona dobije od njega parice i svi su srećni, razumeš? Evo, ja ovu ženu, ovu Dragicu, već 4. put je zastupam na venčanju, a nikad je u životu nisam videla. Nije to ništa čudno, ona žena tako živi, živi od svojih udaja, razumeš? Pa sramota me! Imam osjećaj da svi bulje u mene. Evo, lažna kuma na lažnom venčanju, bešte ljudi da i vas na venča. Ćao, dušice. Ćao, ljubavi. Jeli, jesi donela sve papire? Donela sam sve papire, a dovela sam i kumče. Da ga pojedeš. Samo što je on večeras na mom meniju. Jedino što ne zna još. A jel su vama objasnili šta sve morate da radite sa mnom kao sa zastupnicom vlade? Ne. Đina mi je objasnila šta sve moram da radim sa njom kao zastupnikom od ožinu. Verujem. E, vidite, to isto ćete morati da uradite i sa mnom, samo 2 puta. Čoveče. On je dete. Pa dobro, ja sam dete. Dragice. Dušo moja. Što si porasla. Da. A ja se sjećam, znaš, kad si bila mala, pa si sjedala na nož. I onda staviš prstić unutra, sve si htjela da istražiš. Da, jeste. Gospodjo, ali ja nisam Dragica. A sad se udeš. Gospodjo, nisam ja Dragica. Ne. Hvala, ja sam dobro. Gde je matičar? A, vredni ste! Vredni ste, a? Kažem, vredni ste! Bezvredna, kad ja pored ovi dvoje mladi moram da spremam kuću, to onda... Ja sam mislio da su ti prljavi poslovi Jovina privilegija. Po onome što je Jova pod tepih podvuko, moglo bi da se rekonstruiše šta se kod nas za 2 godine jelo u našoj kući, da. A šta se buba nakotilo. Od toga bi mogli da snime opstanak u našem špajzu. Nemojte tako, Jova je sad suvlasnik aerobik kluba. To neću ni da čujem. Kako može jedan aerokonj da se bavi aerobikom? No. A i našao je s kim će da otvori klub sa onim Mikom kojim, no. Mislim... Ja sam u stvari došao da mu kažem da imam 2 nove mušterije. I apropo, usput da uzmete ručak. Ne, ne, to mi je sekundarna stvar. Mnogo sam se namučio oko ove 2 nove mušterije. Šta je, jedan teško su pristale? Teško su čule i to jedva. To su sestre Prodanovića. One matore? Pa one su pre za geologa nego za lekara. Vidi šta ovi meni. Ja sam im obećao besplatne lekove i merenje krvnog pritiska. Komšija, to se zove prevara. Toliko su senile da su vjerojatno već zaboravile na to. Ja, samo nisu zaboravile da dođu na aerobike, jel da?
Pa znao sam da ima neki kvar u tom planu. Vidiš šta ovaj ovdje se gurif. Ja ne znam zašto mi čuvamo tolike Jovine pekare kad su potpuno bezvredni kao i ova, potpuno su teški kao i ova i pripadaju i prošlosti kao i ova. Nerazvijeni. Ja bih rekao tajni nerazvijeni film. Ja bih rekla Jovini tajni nerazvijeni filmovi. Znam jednu fotoradnju. Je da, ali ekspresno da bude. Ajde, može. Što volim ovakve stvari. Kakav ti ovo plakaš? Vežbe vodi čuveni futbaler Jovan Ilić. Dobro, to je u redu, nego ovo drugo. Balkanski pastuk. Stilo čoveč. Otkriće vam mišiće koje niste ni znali da imate. Marketing je ovo, tvoja žena se time bavi. Moja žena se time. Čime se bavi moja žena? Ovo ti je marketing za mušku javnu kuću. Ej, kakve ću ja to mišiće da otkrio? Sam ti lepo rekao da napišeš u zdravom telu zdrav duh. Šta si ti napisao? U zdravom telu još zdravije telo. Šta? Ma to je štamparska greška. Koja je štamparska greška? Lepo su meni govorili da je partnerstvo s tobom jedan vid samoubistva. Ja neću vas slušati. Srećom neće niko ni da dođe. E, baš mi je drago što sam ovako slupao svoje pare. Samo polako, evo, sad ćeš da vidiš kako Batamika obrađuje tržište. Devojke, devojke, izvolite ovde, ovde. Dobar dan, čika trener. Dobar dan. Zdravo, zdravo. Jovo Ilić. Dobar dan. Jovo Ilić. Dobar dan. Ajde. Dobar dan. Ovde, ovde, devojke. Dobar dan. E, e, ovde, zdravo. Ćao. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Što one mene gledaju? Šta si im na priču? Šta si im na priču što me gledaju? Ništa, Jovo, samo sam malo obradio tržište. Šta si se uplašio? Ajde, čovjek. Hajde. Svaki bračni drug je slobodan da razvija svoje radne, duhovne i druge sposobnosti i sklonosti se samostalno uključuju u sve oblike društvenog života. Bračni drugovi su dužni da razvijaju zađanje međusobne solidarnosti. Gde inače izlaziš? Drugim članima porodice. Molim? Pitao sam. Ej, dečko, da ti kažem. Ne moraš ništa da govoriš. Objasnili su mi kakve su dužnosti kuma prema kume. Biće nezaboravno. I ne sakiraj se ništa. Ja volim matorke. Nemoj da ti matorka slomi kiču. Ako će to biti nogama, onda pristajem. Što se Dragica promeni. A ja se sjećam kad je bila mala, pa sedela na noži. A mogla je celu nožicu da stavi u usta. A gde je mladoženja? Ja ne vidim mladoženja. Gospodju, pa ja vam objašnjavam, mi smo samo zastupnici mlade i mladoženje. E pa, kumo, čestitam. Hvala. Što radiš to? Sramite, bilo. Oh. Idemo dalje. I je. Dva, tri, četiri, dva, dva, tri, četiri, tri, dva, tri, četiri, stop, dva, tri, četiri. Prizu taj, ova. Hop. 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 Hopa. Ajde, da se vi ne bi više premarali. Dosta, dosta je za danas. Hvala vam. Izvolite. Treneru, ja bih htjela da ojačam neke delove tela. Koje delove tela? Unutrašnju stranu butina. Aha, dobro, unutrašnju stranu butina. Unutrašnju stranu butina?
A pa to, da, mislim, ne znam kako. Pa Mika nam je rekao da ste vi stručnjak, baš za umjetničku stranu. Pa, Mika vam je to rekao, jel te? Šta mi je još rekao Mika? Iza grudi. E pa ako je to rekao, to mu je posljednje što je govorio. Sad me još namaži medom. Namazao bih sebe. A kad vidiš moje telo... Ne precenjuj sebe. To je nemoguće, veruj mi. Su svi klinci napadni kao ti? Ma ja sam odpovučeniji. Što ti je slatka ova kumica? Čekaj, ti ne veruješ za moje telo, a? Uopšte me ne zanima. Jel ovo mladoženje? Što ti je mlado? A šta vi, ženo skalno lupe, da ti kosteri uopšte? Molim? Imaš muža koji te voli i koga ti voliš, zrelu ljubav. Kakvo telo. Kakvo telo, čoveče. Vidi, vidi. Vidi te bušnjake. Ana, ne budi luda. Ustani, idi kući. Kući? Prave stvari tek dolaze. Skidaj majicu, mali. Skidaj majicu. Skidaj sve, sve skidaj. Zar ne vidiš kako si smešna? Ovo je sasvim pervezno. Klinac te zabrkao. Jednom se živi. Šta ako ti propadne vrat? Bolje jednu noć kao meselina nego ceo život kao majka Tereza. Zaveži! A šta ti, nisam ništa rekla. Da me lično treniraš. A razlika u godinama?
Pa nisam mislila da mi budeš muž. Jovo! Jovo, obećao sam svojom čašću da ti neću reći, pa tako mogu ti kažem. Gula mi je rekao da je baba pronašla neke tvoje nerazvijene filmove u onim peharima. Izvini, šta kažeš? Gula mi je rekao da je baba pronašla... Ma ne to, nešto si drugo rekao. I Gula je otišao da ih razvije. Šta kažeš? Gula je otišao da ih razvije, gluvaču jedan. Na razvije. Pa što ne kažeš? A što je sa mnom? Evo ti moj telefon. Ili imaš papir? Aha. Izvini, moram da žurim. Drži se, čuvaj mi hemijsko. Znam da ću se krajati. Čekaj, gdje ćeš god jedan? Da li me neko zvao? Znači neki muškarac, ja? Otko znaš? Pa mislim, ne bi pevala da si našla krompir da je pojeftinio, jer onda taj pogled. Nadam se da nisi uradila neku glupost. Ja se nadam. Bako, ovakve komplimente nisam dobila već 10 godina. Nadam se da ste se pazili dok ste se komplimentirali. A, ma nije došlo do toga, on je mnogo mlađi. Sad mi je mnogo lakše, da. Zamisli, izvodio je striptiz samo za mene. Slušaj, ti si udata žena. Pa to je bio samo flert, što znači da sam još uvek objektivno privlačna. Samo flert? A to znači onda da mu nisi dala broj telefona, jel? Nisam. Jesam. Jao, a šta da radim? Sad jedino da se nadaš da ga je izgubio. Šta sam napravila? Dobro, nemoj toliko da dramiš, dobit ćeš bore. Slušaj. Kad se to dete javi. Ma nije on dete. Pa da, ja sam zaboravila da su naše kafane pune zrelih muškaraca koji izvode striptiz. Kad se to dete javi da mu kažeš da je tebi bilo lepo, ali da ti imaš svoj život i da se više nećete videti. Da. I da se više nećete videti. Da. I da se više nećete videti. Ma čula sam te. Ćao! Ćao! Kako je bilo na venčanju? Pa onako. Kako je bilo na aerobiku? Pa onako. Kako su ti mušterije? Starije žene, tako, tetkice. Fine žene, mislim. Da, ništa naš. Kako je, bakice? Da li me neko zvao? Šta je bilo na televiziji? Pa evo sad baš gledam emisiju o razvijanju filmova. Već razvijaju. Razvijaju. Pa, šta da učinimo, da zaustavimo to razvijanje? Još ne bi znala sad šta da radimo. Možda uz jaču pretnju. Pa ne verujem. A jedno klečanje na kolenima ispred vas. Šta to pričaš, Jovo? Kako klečanje na kolenima može da zaustavi razvoj filma? Halo? Da? Kakva anketa? Gde videlecujem? Trbušnim mišićima. Na nekom ostrvu sa mužem, naravno, da. Molim, doviđenja. Anketa o letovanju. Halo? Da? Ja sam... gospodine, da. Bako. Ne vredi, Gula ga je već odneo na razvijanje. Baš lepo. Pa ja se nadam da tamo nema ništa kompromitujuće. A naprotiv, ima samo fotografije s novih godina, letovanja. Da, zimovanje, rođendan, da i tako. Ma nemoj. Ti ne bude malo mnogo. Neću to da slušam, neću.
Ne, ma, rekla sam ti da me ne zanima med. Topla čokolada. Slušaj, vidi, dečko, malo smo se zabavljali, bilo nam je lepo, to je sve. Ti si zgodan, sladak, sve to u redu. Koliko sati? A, gde je to gula odneo na razvijanje? Mislim, mogu bih ja da odem da donesem. A ne, oteći ću ja, ja to mislim. Što vi da se mučite? Mogu ja da skoknem, ja to me tu nazad. Pa nemoj, te se odmara, imao si naporan dan. Ma nisam uopšte imao naporan dan. Ma ja ću, ja to inače tu da prolazim, znaš. Imate zanimljiv program na televiziji? Dobro, gledat ću reprize. Je li to daleko? Nije. Mogu da skoknem i evo me nazad. Jovo, odustani. Bog će vas kazniti zbog ovoga. Pa u redu. Dođavo. Šta je bilo? Pa moram da se nađem sa klijentom. Večeras, zamisli. Pa moramo da razjasnimo neke stvari. Evo, da, šta ćeš, takav ti je posao. Za mene, stani! Ne, mislim, pretpostavljam da je telefon za mene. Gde si? Halo? Halo? Ja sam. Da. A, ti si Miko. Slušaj, dobro, udarao ti se mlađi čovjek, to je prijatno. Ali to je polufabrikat, sirovina. Od tog drveta možda napraviš neku lepu stolicu, ali može da ostane panj, znaš. I ti mjesto da vodiš računa o panju za koga si udata, ti otvaraš pači u školu. Bako. Idem da se nađem sa njim, samo da mu kažem da je među nama sve gotovo, iako ničeg nije ni bilo. A gde se nalazite? U kafiću Eros. Što? Ništa, samo želim da znam gde ste. Dajem ti časnu reč, to će biti petominutni sastanak i gotovo. Aj, i pet minuta je dovoljno da se posle kaješ. Da, da, ma. Ne. Zavisi. Stvarno misliš da sam tako zgodan, ne? Dobro, to je baš lepo. Ali znaš šta? A postoji jedna stvar, ja sam oženjen čovjek. Mnogo volim svoju ženu. A opet i druga stvar. Sam mnogo stariji od tebe. A treća stvar. A? Šta nećeš da obučeš? Dobro, Miko. Zdravo, Miko. Dobro, Miko. Zdravo, Miko. Zdravo. Baš sam sad razgovarao s jednim tvojim imenjakom. Co? Jovo, nemoj da se trudiš. Šta hoćeš? Ništa, došao sam samo da ti kažem da ostaneš pri telefonu, jer će uskoro da te cimne ono malo. A, baš ti hvala, već je zvala. A sad čuti da te ne bi ubija. Ti to ideš u Luna Park? Ne, bako. Ovo je neobavezni poslovni sastanak. Blago meni, ti sve shvataš neobavezno. Bako, pričat ćemo posle. Kako je Mika? Dobro. Pa šta priča Mika, kako idu poslovi sa aerobikom? Sve u redu. Nadam se da to nije suviše ozbiljno sa Mikom. A taman posla, to i nameravam da mu kažem. Pa ja sam oženjen čovjek. O čemu vas dvoje pričate? I to je posljednji razgovor sa Mikom. Sigurno.
časna reč. Pa onda ga vodi u Eros na piće. Tamo te čekaju tvoje fotografije. I pozdravi mi. Hoću, hvala. Ja ću da vas naučim pameti. Jesam ja ovdje postala nevidljiv? Ostavi na miru i idi kod Jove. Pomisli samo na njega. Srce bi mu slomilo. Ponašaj se u skladu sa svojim godinama. Ćao, maco. Vidi, htela sam otvoreno da ti kažem. Ti samo pričaj, a ja ću da radim. Ma skloni tu ruku! Ja, kako ti je divan vrat. Baš bi ga zalio šlakom. Ja te molim da promenimo razgovor. Dobro. Ramena. Ramena bi ti zalio eurokremu. Ubit će te šećer od tolikih preliva. Što ti lepo ne radiš u nekoj poslastičarnici? Slušaj, htjela sam da ti kažem da je među nama sve svršeno. Mislim, iako ničeg nije ni bilo. A ti bih htjela da prvo nešto bude, pa tek onda, a? Ali ću ti šamrći! Pa znaš li ti da Japanci serviraju večeru preko gole žene? Ti ćeš morati da kupiš tanjer. I kažete, taj moj prijatelj Mika je samo obrađivao tržište, ali nije to baš sve tako. Ja ti predlažem da mi popijemo posokić pa da se razilazimo. I ja da pre toga poradimo na mojoj unutrašnjoj strani butina, a? Vi samo nastavite sa tim vežbanjem u serijama od 20 ponavljanja. Recite tati da mi se javi kad ne može da dođe na poslovni sastanak. Ana, otkud ti? Evo, kolega nije mogao da me dobije na telefon da otkaže sastanak, pa je poslao sina. A ja baš naleteo na, kako se vi zovete? Tina. Na Tinu. Pa joj objašnjavam vežbe za unutrašnju stranu butina. O ovoj budalaštini nikad nećemo da pričamo. Važi. Da platim za izradu postera, ali su mi rekli da je džabe, ako njima ostavim jedan primjer. Ovo mora da se uradi. Koliko košta da iznajmim jedan bilbord? Neću da želim penziju, ne košta šta. Ovo svet mora da vidi. Šta radite?
Šta je to? Šta je to? A ne, to ona ne sme, to ti ne smiješ da vidiš. Ma što? Daj da vidim šta je, daj, daj, daj. Jao, mace, što si sladak! Komšija, prava je šteta što su ostali filmovi osvetljeni, pa ne znamo šta je na njima, ali verovatno su neke uzbudljive akcije pred golom, mislim, ili tako nešto, da. Komšija, svaka ti čast. Posle pregledanja svih ostalih fotografija mogu slobodno da kažem, ti si moj bog. I mi smo rešili da osnovimo novu religiju koja će se baviti obožavanjem tebe, o veliki Jovo. O veliki i perverzni Jovo. Žiriku. Dobar dan, dobar dan. Tako mi je žao. Dobar dan. Strašno. Dobar dan. Saučešć. Šta je ovo danas? Ajmo, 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 ajmo. Ajmo, ajmo. Dobro. Šta? E, ajmo dalje. E, idemo dalje. Ćao. Dobar dan. Kako ide? Pa dobro sam, meni ništa nije jasno. Sve se ponašaju nekako čudno. Ne znam da nisu neke podzemne vode. Nisu. Nego sam ja. Šta ste uradili? Ništa posebno. Samo sam još jednom obradila tržište. Znaš da sam sanjala? Da sam ja? Ne, da si ti? Ma, dobro. Nije važno. U životu nema pravila, gde su granice kaznenog prostora. Ako imaš nešto protiv, ti prizovi ovaj motiv iz novije istorije. Ko drugčije kaže, taj kleveće i laže, jer granice ne postoje.